ti? Dino, nemoj tako. Nemoj ja da te dovedem u red. Da poštuješ porodicu i sve. Prvo poštuj porodicu. Pa šta je zigrao? Imaš dete. Pa šta imaš ti s moje dete? Pa imaš dete s mladino, nisi znala dete da pozdraviš. Rekla sam ti, moje dete ima 2 godine, ne uzimaj moje dete u usta. Ne zna ni da si mu majka, pozdravlja majku, sestru tvoju, jebem li te usta da te jebem. Nego neću ti ja ništa. Kako te nije sramota? Svaka koja bi tako rekla da ima dečko ovde da bi je jebo Bane ili Mljanjuš ili ja ili Mića ili neko drugi jebo bi i mamu u pičku ja. Nemoj, smiri se, smiri se. Ti si mrtva ozbiljna. Ajde, smiri se, ajde. Ti si... Smiri se, ajde. Šta, Boru, opukla si od glave do pete, govori, nisam ja maca. Maca za tebe institucija, Smradino, jedno. Pa šta sam ja rekao, šta mene uzimaš na usta? Maca za tebe institucija. Pa idi kod mace, šta onda mene pričaš da bi? Onaj ko bi tebe jebo rečio, lečio bi se 9 meseci, ne znam da bi živ ostao, jebem te usta. Stavi tu šolju, bre, dole. Ja ću tebe da dovedem u red. Vaspitni dom sam ja za tebe. Nemoj ti mene, molim te. Nije ti u COVID da se lečiš. Pa, i to je za ljude. Ako za zatvor kaže da je za ljude, onda je tek to za ljude. I šta ćemo sad? Da si normalna. Neće. Da je sve kako treba. Ne, da, imala bi 90%, imala bi macu i kucu i žirafu i sve. Nego vidio li narod da si bagra, oterala si normalnog čoveka kući. Smradi, muža, Bane, tu ti u izolaciji govoriš, ja, mi neće da glasaju. Videla se pravo lice. Koje pravo lice? 17 ljudi si poslala u izolaciju. Seme ti jebem, pokvareno ja. Šta ti mislim da si ti kao dobra osoba? Kako si ko gremlin onaj filmova, onih ne znam kako, nisam ni gledao filmove kako treba. A da nekog iz filma mi ličiš. Čekaj, a što si ti s macom u vezi? Koje bre u vezi? Jesmo ja ti u vezi? Što si ti s njom onda? Pitam te da si... Buđava, jesmo ja ti u vezi? Jesi ti iskoristi ljudi? Koja korist, bre, onda se volimo i poštujemo se na poseban način. A kad izvam se ovde... Ja sam nisam imao seks ovde, jebemo i te usta, ti se ljubiš s mužem ovde pred narodom. Pa šta imaš ti? Pokazuješ kao da si ti dobra osoba. Dovela si čoveka u situaciju da cepa drva kući, da kolje svinje, dok ti ovde uživaš, jebem li te usta smrljiva da te jebem? Da kolje svinje i da cepa drva i ugalj da utovara. Za razliku od tebe imam... Znaš ti gde si ti stvorena? Imam sve... Ti trebao da vidiš drvu udaru. Boro, imam sve krvu. Kad izađem da ovde tužba će da bude potegnuta. Sve krva za tebe, dama! Da, zakon! Zakon za mene, znaš? Alo, tvoji snimci ne mogu... Bogata žena ima pare, znaš? Posverem ti su pare. Da, svi moji iz kući imaju pare. Koji bre ima... Pa šta ćeš ti onda ovde? Šta onda kukaš da nemaš dinara, da nemaš fasadu? Jebem li te usta, sad si rekla da imate pare. Zato što imam kući da uradim izolaciju, nije urađena. Pa kako kad imate pare? Pa kako sad si rekla da imaš pare? Moja se krva ima. A nemam ja. Pa ti pomogne sve krva, jebem li te usta, znači varaš narod, jebem li te usta smrdljiva. Varaš narod, smrdljivo govno jedno. Što si pozdravila muža i dete? Opet on... Kad pozdravljaš kada treba? Opet on... Dina, nemoj. Vršu Egipat, jebem i ti seme da ti jebem. Nemoj da se nerviraš. Pleme ti jebem. Nemoj da se nerviraš. Kažeš da te kara čovek. Kaže, ideš u pustiju. Dođi, pa dođi, pa te razaputiraju. Da me rekaputiraju? Da. Pa si ti normalno. E, da. Nemoj tako ti bolje da se nerviraš. Hoću da mu da mu pretim. Da dođeš ti kod mene, pa će ovim... Pa što vidiš kako će te razvati? Neće, ja s tobom da se svađam, ja ti samo kažem ko si, šta si narod video, bre, si normalno. Nemoj, ma, da, bi biti naš one lepe batine. Dođi ti u Dubnicu, pa će da ti jedan izmlati to dobro, znaš. Dobro, bre, sreće moje. Da, jedan uvijek i krupa. Otiši lepota, bre. Da, jeste. Tri kurca si videla u životu, nisi znala šta te snašlo, bre, sestro slatka. Samo dođi ti tamo da vidiš. Bane, čekaj, ovakav čovjek za tebe maneken da te jebe. Si ti normalna, sestro slatka. Čovjek za tebe maneken, bre, imaš eto ribe, bre, kakve nisi videla. Dečko te tovira normalno, si normalna. Njega se lože ozbiljne ribe, si ti normalna. Pa za nju... Pa šta je, čekaj. A ja pričam realno. O, teško je biti za divnu maneken. Pa to ti pričam. Znaš šta imam za tebe? Da sanjaš. Da moliš Boga da budeš neki. Oterala si muža kući, sram te je bilo džukelo jedno. Mene je duša boli za onog dečka. Bolje bi se s njim ovde, veći šov bi s njim bio nego s tobom. Da ti prave knjigu o seksu, dete imaš malo. Jebem li te usta, smrdljiva te jebem. Nisam ti uzao da mogu da umre ako sam ti uzao, si ludo.
Gdje si stavio Živana Bubić? Molim? Ja da sam tebi dao Bubić. Koga? Bubić, Bubić, gdje stavio? Iza jastuka tamo neko, ispod jastuka. Tu je nekada. Janjuš, gdje si stavio, reci. Evo je. Evo. Ko je stavio tu bubicu? Ja nisam sigurno. Ko stavio tu bubicu? Nego ko je? Moj otac iz groblja. Iz groblja? Da, Boga... Pa, nisi od mene. E, slušaj me dobro ti. Nemoj samo da se svađaš.